Gospođa Radovanović, evo svake godine se vidimo na tim gastronomskim manifestacijama. Ovoga puta u pitanju je banica. Ajmo da čujemo recept za dobru banicu. Za svaku dobru banicu pre svega je potrebna velika volja, ljubav, a onda i nešto od materijala. Pravi se veoma lako. Na kilo brašna ide jedna, ja kažem, kašika soli ili šaka soli, pola šoljice zejtina i negde 600 ml vode. To se sve lepo zamesi, napravi se tri, kako da kažem, loptice koje odstoje, nakon toga se razvuku, preliju se malo uljem ili mašću, na fil se stavi po želji, umota se i vrlo prosto i jednostavno, znači za sat, sat i po vremena možete napraviti i jednu ovakvu tepsiju pite. Je se nadate nagradi ovoga puta? Nada uvek postoji, tako da to nas održava i to je nešto što nas pokreće, tako da možda i hoće, s obzirom da smo u Palanci imale prvu nagradu, možda će ovde biti.